Dobro veče, poštovani gledaoci, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Usred srede. Večera sa nama članica Gradskog veća za oblast komunalnih delatnosti, Čila Goli. Dobro veče i hvala što ste sa nama. Dobro veče i hvala na pozivu. Imali smo neki koncept emisije i zapravo je trebalo da počnemo ovu emisiju sa nekim mnogo lepšim i boljim vestima i temama. No, umeđu vremenu, tokom vikenda, desio se nemili incident na bazenu Prozivka, kada se 13 dece potražilo lekarsku pomoć zbog udisanja hlora. Umeđu vremenu, nakon 4 dana, oglasilo se i javno komunalno preduzeće Stadion, koje je zaduženo za upravljanje ovim objektom. Pa evo da rezimiramo negde situaciju. Šta se desilo, šta je istraga pokazala i ko je kriv za ovako nešto? Da, imali smo mnogo lepše teme kao što je otpad i otpadne vode, malo da se šalim na početku. Ali jeste, ovo se desilo 18. novembra, međutim direktorka i mi kao gradska vlast smo bili obavešteni tek idući dan i unutrašnja istraga još traje, znači nemam zaključke istrage, mislim da još ni direktorka nema i ona kao odgovorno lice ispred javnog komunalnog preduzeća Stadion vodi tu istragu i sigurna sam da će doneti potrebne mere i odluke da se to u buduće ne desi. Ono što ja znam, znači to je činjenica, to je potvrđeno i može da se dokaže da objekat bio zaključan, znači imate 2 ulaza u sportski rekreativni centar Prozivka. Jedan je glavni ulaz, što koriste rekreativci, građani koji žele da koriste usluge javnog komunalnog preduzeća, odnosno da plivaju u bazenu. A drugi je sportski ulaz, gde ulaze ili vaterpolisti ili plivači naših klubova. Jedan i drugi je bio zaključan. Sa obaveštenjem da je objekat zaključan, imali su 2 događaja, tako da radili su čišćenje objekta i naravno tretman voda po svojim pravilnicima. I na kraju deca su ipak ušla. Nije, kažem, ja nisam čitala izveštaj, ne znam detalje istrage ili zaključke, jeste da oni nisu imali dozvolu da od rukovodstva Stadiona, oni nisu imali dozvolu da uđu u objekat Prozivka. Jeste da je strašna situacija s obzirom da su imali zdravstvene probleme posle ovog incidenta i da su završili u bolnici, tako da sigurna sam da će direktorka doneti potrebne mere i dobru odluku za buduće. A da li su oni bili, da li to znate, da li su bili obavešteni, klub, roditelji, jer ipak su svi oni doveli svoju decu na trening? Jesu bili obavešteni. Klub, roditelji, to nije u nadležnosti javnog komunalnog preduzeća. Dakle, klub je bio obavešten da će se raditi hlorisanje i da će objekat biti zatvoren. Tako je, da će objekat biti zatvoren. Sad, da su bili obavešteni o razlogu, mislim da nema potrebe da javno komunalno preduzeće koje je zaduženo za održavanje i upravljanje ovim objektima da obrazloži šta i kako, znači imaju svoje procedure, imali su 2 takmičenja, velika takmičenja, posvećenost je bio baš velik, odaziv baš velik, tako da suština jeste da je objekat bio zatvoren i klubovi su o tome bili obavešteni. Šta sada još treba da pokaže ova istraga? U obaveštenju vidimo da je tu vodu testirao Zavod za javno zdravlje i tako dalje. Da li je bio neko tamo od radnika Stadiona? To je to što ja još do sada ne znam, kao što sam malo pre rekla, ja znam da kažem ono što je činjenično, da je bilo zaključano, ulazi za sportiste i za građane su bile zaključani. E sad, ko je bio tamo, šta su radili, kako je posle, kako je razvijala situacija, o tome ja nemam činjenično stanje, nemam prave informacije, tako da nakon istrage ćemo saznati i to.
A kako se generalno obavlja hlorisanje ovih bazena? Da li to možda znate? S obzirom da, eto, čuli smo od više roditelja, od više plivača, da je navodno prema njihovim tvrdnjama tu uvek bilo nekih problema i da je uvek bilo previše hlora. Da li radi dobro ventilacija na tom bazenu, odnosno da li rade dobro filteri? Koje su saznanja gradske uprave po tom pitanju? Imaju pravilnike vezano za održavanje svih objekata, pa tako i sportski rekreativni centar Prozivka. Imaju saradnju sa Zavodom za javno zdravlje, znači mesečno dva puta uzorkuje zavod vodu u bazenima i rezultati su uvek zadovoljavajući, znači dobri su. I ono što još moram da dodam, radi preventive. Stadion vrši uzorkovanja 4 puta dnevno. Znači, oni uvek vode zapisnik o tome kakav je pH vrednost te vode, proveravaju količinu hlora, temperaturu vode, temperature vazduha. Znači, to sve na osnovu nekih zakonskih obaveza i zbog preventive, da ne bi došlo do ovakve situacije, vode brigu u tome. Kada je u pitanju rad ventilacije i filtera, dakle, evo samo da razjasnimo, pojavile su se i takve informacije. Kojim informacijama raspolaže gradska uprava? U kakvom je tehnički stanju bazen? Bazen je bio sagrađen prije više od 10 godina. Naravno da je potrebno ulaganje, konstantno održavanje, ipak se amortizuje ta oprema, ali što se funkcionalnosti tiče, bazen je apsolutno funkcionalan, znači ventilacija, filteri rade. Jeste da imaju nekad probleme, tad najave tehnički dan, zatvore bazen i ono što treba otkloniti, otklone. Tako da sad, ja ne znam, za neku alarmantnu situaciju, znači svako postrojenje, svaki objekat vremena na vreme treba da se održava. Tako da to nije nešto o čemu treba da se brinemo. Sad, pomenuli ste tehnički dan. Da li je ovaj dan, dakle 18.11., to je bio petak, da li je to bio tehnički dan ili je bazen bio zatvoren samo na par sati? Bazen je bio zatvoren samo popodne. Pre podne su imali takmičenje. Mislim da su imali, sad možda grešim, ali mislim da su imali skoro 180 učesnika na tom takmičenju i popodne je bio zatvoren bazen. Znači, to nije bio tehnički dan, to je bio razlog za zatvaranje bazena. Tad je bio što je takmičenje, i sledeći dan bio takmičenje. Tako da, videli smo da se takmičenje u plivanju u subotu ipak održalo. Da. Iako su vaterpolo utakmice otkazane. Da, tako je. Kako je sada na bazenu? Bazen radi, tako da od tada nemamo nikakve reklamacije, odnosno do mene nisu stigle reklamacije, tako da mislim da ovaj slučaj je bilo pa zbog toga što su ušli u vreme kad su tretirali mali bazen, a nisu smeli. Ono što javnost takođe zanima, zašto je trebalo čak 4 dana da se bilo ko oglasi po ovom pitanju? Pa evo što se ovo desilo u petak kasno uveče, tako da mi smo dobili informacije, nažalost, tek sledeći dan. Deca su bili u bolnici, dobili smo izveštaj od direktora bolnice u ponedeljak, tako da pretpostavljam da direktorka je imala u vidu da mora da ima sve informacije pre nego što bilo šta iznese ispred novinara i ispred javnosti, tako da smatram da je opravdano da je sakupila potrebne informacije. Ono što takođe zanima javnost sada kada govorimo o bazenima jeste zbog čega ove godine nije postavljen balon na Dudovoj šumi i prosto negde svačiji komentar je da je taj jedan bazen zapravo za toliki broj klubova, rekreativaca, da je prosto premalo, premali.
Imali su sastanak rukovodstvo javno-komunalnog preduzeća Stadion, vodio je pregovore, razgovore sa svim klubovima i ispalo na kraju da kad su podelili termine, ostalo i za rekreativce, za građane slobodnog termina, tako da jeste da je mnogo lakše, mnogo bolje kad imate dva bazena, s druge strane jedan je olimpijski bazen, drugi nije, tako da bilo bi lepo da imamo oba bazena tokom cele godine. I ispalo da možemo da se organizujemo, znači svi klubovi imaju toliko termina koliko im je potrebno, tako da su to stvarno fair, kooperativno, partnerski se dogovorili zajedno sa rukovodstvom Stadiona, tako da što se toga tiče, oni nastavljaju da rade, pripremaju se za utakmice i tako dalje, za takmičenja. A što se tiče balona, doneli smo zajedničku odluku zbog preventive. Ne želim da budem alarmantna, ali ipak pratimo globalne vesti pa vidimo da imamo globalni problem, energetski problem, i ukoliko ne budemo imali grejanje na otvorenom bazenu, postojimo, odnosno struju. Na on otvorenom, se greje na struju. Ne, na gas, ali ako nemamo gas, da, nemamo, jasno. Tako da to je sve povezano, onda bi se došla do situacije da nema šta da drži balon. I ako je zima, ako je hladno, ako je ispod nule i taj balon kreće da spušta, taj materijal će se da lomi. Tako da mi bi taj balon koji ima vrednost negde oko 7-8 miliona dinara, mi bi uništili taj balon na taj način i ne bi mogli da koristimo u buduće. Tako da sad taj bazen i balon je konzervisan, čeka iduću godinu i nadam se da 2023. nećemo biti u ovoj dilemi da instaliramo balon ili ne. Šta je bolja odluka? Znači, radi prevencije da ne bi izgubili taj balon za buduće, odlučili smo da ove godine ne instaliramo. Evo sad već kad smo kod stadiona, iskoristit ću priliku i da vas pitam za stadion malih sportova, kada kreće sezona klizanja. Sezona klizanja će krenuti u decembru, znači 1. decembra će početi priprema što se tiče klizališta. Da li tu ima nekih novina? Sigurna sam da će direktorka o tome obavestiti javnost. Da. Evo da pređemo na one teme koje smo negdje i dogovorile kada smo ugovarale ovu emisiju. Povod vaše gostovanja je zapravo bilo dobijanje integrisane dozvole za rad regionalne deponije na Bikovu. Šta ovo znači? Dakle, u praksi, i kada će ovo postrojenje onako da zaživi 100%? Na koliko postoje sad? Ovo u praksi znači da u Vojvodini imate jednu deponiju koja ima integrisanu dozvolu. IPPC dozvola je dozvola za postrojenja koji su vezane za životnu sredinu. Znači, sa dozvolom vi dobijate instrukcije nadležnog organa, to u našem slučaju Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine. Dobijate mera za narednih 10 godina kako morate kakve obaveze vi kao operater imate da pratite posljedice vašeg rada, znači kakva merenja, kakve analize, kakva uzorkovanje, koje količine preuzimate, kako šta radite sa otpadom, znači to je sve detaljno opisano u ovoj dozvoli i sa pratećom dokumentacijom što je regionalna deponija pre nedelju dana dobila. Dugo smo čekali na ovaj dokument i to je sad konačna dozvola, znači nema tu sad ništa više, postrojenje je u funkciji, jeste da prve količine otpada je preuzela 2019. od tada količine rastu. I sad mogu da kažem da je negde iznad 50% što se tiče količine otpada, što
od projektovanog, tako da sad za 100% ne mogu da kažem, da tvrdim kolika je količina u Subotičkom regionu, ali što se tiče projektovanog, negde smo iznad polovine, tako da negde 30 ili možda čak i više hiljada tona na godišnjem nivou. Neke opštine su uspele već da uvode ceo region, odnosno celu teritoriju svoje opštine, pa dostavljaju sav otpad sa teritorije, neke još uvek koriste i stare nesanitarne deponije, ali nadam se da uskoro ćemo sav otpad usmeriti na regionalnu deponiju. E sad, kakva je situacija u Subotici? Subotičko javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo, dakle, koje je zaduženo za odvoženje kućnog smeća, dobilo je, videli smo, nove autosmećere, autopodizače, sve ono što im je potrebno. E sad, šta se tu dešava? Koju količinu oni sada uspevaju da prevezu do Bikova? I da li je rešen problem nedostatka radne snage u ovom javnom preduzeću? Drago mi je da vidimo neki napredak i na lokalnom nivou, jer ono što smo videli tokom implementacije ili realizacije izgradnje i opremanja regionalnog sistema, da lokalni kapaciteti su ostali na istom nivou, međutim i oni su morali da adaptiraju. Znači, ne možete da očekivati od jednog lokalnog operatera da reaguje odmah. Znači, tu su kilometraži u pitanju, to je novi način upravljanja otpadom, tako da moraju i oni da uđu u ovaj novi sistem. Nije dovoljno da je regionalna deponija otvorila kapije, nego treba da vidimo koji su ti kapaciteti koji su sad na lokalnom nivou potrebni. Nažalost, nabavka kamiona trajala dosta dugo. Da, sećamo se svi te javne nabavke. Da, 5 godina, zapravo 2016. krajem decembra su odobrena sredstva prebačena gradu Subotice, to je stajalo na namenskom računu u gradskom budžetu i imali smo 3 neuspele javne nabavke i na kraju, početkom ove godine, su bila vozila isporučena za sva preduzeća, znači ne radi se samo o Čistoći, nego i o ostalim javnim komunalnim preduzećima iz Kanjiže, iz Novog Kneževca, Malog Iđoša i tako dalje. Svi su dobili kamione potrebne, odnosno autosmećare i autopodizače. Međutim, ono što je preneta poruka od direktora javnog komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo jeste da će ovo značiti dodatno opterećenje i za ljudske resurse javnog preduzeća, tako da imali smo sastanak sa ministarkom za zaštitu životne sredine, što je bilo vrlo operativan i mislim da jako uspešan sastanak. Oba preduzeća su dobili jasne instrukcije koji su koraci koji moraju da urade i od tada su već i dobili odobrenja, ne za celu njihovu sistematizaciju, odnosno ne sistematizaciju, nego za dodatna radna mesta što su zahtevali, ali ipak imamo veće kapacitete na raspolaganju, tako da vidi, to je se već i odrazilo u količini otpada što Čistoća doprema svaki dan regionalnoj deponiji. Koliko je to sada? Sećamo se da je bilo, ispravite me, da li je bilo 3 kamiona? Ili... 3 kamiona je bilo dnevno i Subotica, sad je to skoro 10 kamiona dnevno, tako da nekih 40% otpada, što je značajno ako uzimamo u obzir veličinu grada i količinu otpada što se generiše svaki dan. To su ozbiljne količine, tako da nadam se da ovu rastuću tendenciju će nastaviti javno komunalno preduzeće i možda sledeće godine ćemo imati uslov da zatvorimo Aleksandrovačku baru. Da, da, to je sledeća tema, dali ste mi šlagvort. Zatvaranje i sanacija, ove godine bila su izdvojena prva sredstva, međutim, kako ste mi rekli pre emisije, ona su povučena rebalansom. Zbog čega? Da li je grad ipak shvatio da nije moguće započeti taj neki
sam početak rekultivacije ove godine? S obzirom da nismo stekli sve uslove da nastavljamo da koristimo odnosno Aleksandrovačku baru za odlaganje komunalnog otpada, odlučeno je da taj projekat prebacimo za iduću godinu. Međutim, ja moram da napomenem da ono što je u mogućnosti javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo, oni izuzetno kvalitetno održavaju telo deponije. Znači, što se toga tiče, oni prave prekrivku od građevinskog materijala, što je jako važno, i na taj način ta deponija je bezbedna. Pričali smo već koji bi to projekat bio, mislim da je javnost upoznata, dakle, neka sanacija te deponije koja bi posle bila brdo, je li tako? To je projekat i najjeftiniji za koji se grad odlučio. Da, imamo idejni projekat. Za idejni projekat ove vrste neophodna je saglasnost nadležnog organa, opet to je Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine, znači oni su saglasni sa predlogom grada Subotice, bit će prekrivka tamo gde je potrebno, će se napraviti izolacija ispod tela deponije i bit će potrebno da se vodi računa da se vrše analize decenijama nakon zatvaranja tela deponije. Da, ono što je takođe deo ove priče o regionalnom upravljanju otpadom jeste primarna selekcija. E sad, koliko smo daleko od te primarne selekcije, odnosno sistema dve kante u domaćinstvima, budući da smo tek na 40% odvoženja iz grada? To što imamo samo, nije to samo, to je dobar rezultat. To što vozimo 40% na regionalnu deponiju, to ne znači da ne radimo pripreme za uvođenje sistema dve kante. Određenu količinu plavih kanti već imamo, što je bilo nabavljeno preko projekta izgradnje i opremanje regionalnog sistema upravljanja otpadom u Subotičkom regionu, znači iz sredstava Ministarstva zaštite životne sredine su nabavljene i zelene i plave kante. Plave kante naravno nisu još podeljene s obzirom da treba organizovano da krenemo sa primarnom separacijom u domaćinstvima. Ima dosta veliko interesovanje, što mi je jako drago, od strane građana. Da. I oni pitaju kad možemo početi, tako da ja se nadam da ćemo uskoro imati pripremljen akcioni plan, što ćemo predstaviti novinarima, medijima i građanima, da vidimo na koji način ćemo da uvedemo, da li to po mesnim zajednicama ili po kojoj logici, to ćemo tek definisati, tako da se nadam da za godinu dana ćemo već biti u mogućnosti da uvedemo i primarnu separaciju. To bi bile zaista lepe vesti. Ono što je negde, eto, ajde, za kraj ove teme o regionalnom upravljanju otpadom, koliko je potrebno da to postrojenje bude finansijski samoodrživo, da se ne dotira iz budžeta lokalnih samouprava? To bi svakako bilo poželjno, pogotovo kad planirate gradski budžet. Međutim, odluka jeste da se finansira iz gradskih, opštinskih budžeta. Međutim, kad budemo videli kad budemo imali adekvatne podatke o količinama otpada, o vrsti otpada, kad budemo videli koliko možemo da iskoristimo primarno selektovani otpad, kakav je vrednost tog otpada, onda možemo da podvučemo crtu i da utvrdimo na koji način i koliko će se finansirati i iz kojih izvora. Tu dolazimo do teme koja se tiče cena komunalnih usluga. Kada će građani osetiti, da kažem, cenu sanitarnog i ekološki održivog upravljanja otpadom? Pretpostavljam da su troškovi mnogo veći nego kao kada ga prevozimo na jednu nesanitarnu deponiju koja je
i bliža nekoliko kilometara gradu, ali i kada znamo šta sve ovo postrojenje znači, dakle i separaciju otpada i tako dalje. Nisu inače troškovi toliko ogromni, mislim to može bilo ko da napravi računicu, znači regionalna deponija ima godišnji budžet od 220 miliona dinara, od toga malo više od polovina, jeli 54% je pripada gradu Subotica, imamo sad tačno vidjet ćemo koliko stanovnika pa možemo podeliti, tako da po domaćinstvu to ne bi trebalo da bude opterećenje, tako da ja se... Izvesno je da će poskupeti, pretpostavljam. Svakako, to će biti jedna nova usluga što će morati platiti. Prošle godine smo isto vodili razgovor o regionalnoj deponiji, onda sam isto rekla, znači, ako ja kao građanin želim da neko uzme moj otpad, da sakupi otpad i odnese, ja to moram da platim. Niko neće da mi odnese samo zato što sam ja stavila na ulicu. Tako da ako ja želim da mi se taj problem reši, morat ću da platim nekome. Tako da to je najjednostavnije rečeno. Kada su cene ostalih komunalnih usluga u pitanju, imali smo nekoliko poskupljenja, dakle Subotica Trans Toplana, Subotica Gas, to je agencija za energetiku je podigla cenu, dakle na državnom nivou je cena gasa podignuta. Da li nas čekaju još neka poskupljenja? Da li su neka javna preduzeća zatražila ili će tek zatražiti od osnivača korekcije? Zvanično niko nije tražio, međutim počeli su pregovori i ne smemo biti naivni, znači ova poskupljenja su pogodili svakoga, ne samo u Subotici nego svugde. Tako da poskupljenje gasa, poskupljenje struje, poskupljenje goriva, poskupljenje građevinskih materijala i tako da je, znači to sve utiče na budžet naših javnih komunalnih preduzeća i ne možemo od njih da očekujemo da sa istim cenama, sa istim budžetom pružaju usluge na istom nivou ili još na višem nivou. Tako da nemam tačnu informaciju, tako da sad ne bih htjela da iznesem bilo kakvu informaciju ili podatak, ali mislim da je za očekivati da će se obratiti osnivaču sa zahtjevima za poskupljenje. Da, to je sve negde posledica globalne krize koja nas je pogodila. Uprkos tome, ne jenjava interesovanje građana za priključenjem na gas. To sam nedavno i snimala u preduzeću i potvrdili smo mi podacima. Razvoj gasne mreže negde teče. Kakvi su planovi? Da li to preduzeće radi iz sobstvenih sredstava ili tu nešto i grad dotira? I evo ono što naravno zanima i sve, pošto je gas nije samo možda među najjeftinijim energentima za grejanje, već je ekološki čist. Ono što zanima one stanovnike koji stanuju u prigradskim mesnim zajednicama, kada će gasna mreža stići do njih? Ono što je opšte poznato da u ovogodišnjem planu Subotica gasa stoji mesna zajednica Šupljak, odnosno napravili su projektnu tehničku dokumentaciju i upravo su u fazi okončanja javne nabavke za radove, tako da s obzirom da je sad već kraj novembra, pretpostavljam da neće početi u decembru zbog vremenskih uslova, tako da ta investicija će početi iduće godine. Moram da kažem da su te ogromne investicije, Subotica Gas to vodi iz sopstvenih sredstava, finansira iz sopstvenih sredstava, tako da da li će krenuti prema nekom drugom naselju, to sad u ovom momentu se ne planira. Znači prvo Šupljak, a naravno i u gradu, znači na teritoriji grada Subotica ima još mesnih zajednica gde postoji mogućnost za proširenje njihovih usluga, odnosno infrastrukture. Tako da svake godine planiraju 10 do 20 kilometara
i projektovanje i izgradnje, znači ono što projektuje jedne godine, oni su jedno preduzeće što može da drži tu dinamiku, znači ono što projektuju, ono što su projektovali prošle godine, rade ove godine i tako će i naredne godine. Projekat o kome se mnogo govorilo u javnosti jeste projekat Čista Srbija, izgradnja više od 100 km kanalizacione mreže, što u Subotici, što u okolnim mestima. Međutim, nikako da krene taj projekat. Šta se dešava i koje su negde poslednje informacije? Da, mi smo čekali formiranje vlade da nastavimo sa projektom Čista Srbija u gradu Subotici, jer znamo da Čista Srbija pokriva i upravljanje otpadom i povećanje kapaciteta što se tiče otpadnih voda. Kod nas otpad sad u ovoj temi nije tema, nego proširenje kanalizacione mreže i dva postrojenja, jedan u Bajmoku i jedan u Čantaviru. Dok ne budemo dobili nove informacije, nove instrukcije, ono što mi kao grad Subotice zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija, nama je ostalo da pregledamo projekte, ono što još eventualno fali, da doradimo, recimo nešto je falilo i u vikend naselju, to sad upravo radi Vodovod i kanalizacija te projekte, da u onom momentu kad država, vlada kaže sad, da budemo u stanju da krenemo kao lokalna samouprava u investiciju. To je s jedne strane, to su planovi za kanalizacionu mrežu. S druge strane, nešto je bolja pokrivenost grada vodovodnom mrežom, ali ipak ima ulica i svake godine se negde nešto širi. Kakvi su planovi za ovu godinu, kako to finansiramo, da li je to zapravo jeftinije od izgradnje kanalizacione mreže? Pa ne bi mogla reći da je jeftinije, jer materijal morate kupiti jedan i za drugi, radove morate platiti za jedan i za drugi, tako da obe vrste investicije su značajna investicija. Ove godine smo predvidili sredstva u gradskom budžetu za bušenje dva bunara, znači investicija će početi ove godine i završiti iduće godine. Jedan bunar je predviđen za vodozahvat 1, što je izvor vode skoro za ceo... Tamo nam je fabrika vode. Da, skoro za ceo grad. I jedan bunar u Čantaviru, gde bunari koji su sad u funkciji su dosta stari, tako da ne bi došlo do problema u snabdevanju vodom. Došli smo do faze da treba da bušimo novi bunar. I planira se proširenje vodovodne mreže u mesnoj zajednici Zorka. Moram da pominjem da vodovod i kanalizacija ima dosta projekata sa građevinskom dozvolom. Kad budemo imali mogućnosti da konkurišemo na neke konkurse, mi smo u mogućnosti da to učinimo, s obzirom da imamo te projekte. I ono što je isto tako dobra vest, da smo dobili finansijska sredstva u visini od 15 miliona dinara za obnovu projekta za Tavankut, da konačno rešimo. Da, u Tavankutu smo imali veliki problem ovog leta, s obzirom da je bilo sušno i prosto njima su presušili njihovi bunari. Da li je ovo put ka rešenju? Ovo je naravno da je put ka rešenju. Oni bi isto tako dobili vodu sa vodozahvata 1, znači iz fabrike vode 1. A ovo nije pojava samo u Tavankutu, nažalost, to je neki problem o čemu moramo razmišljati u budući, jer isti takav problem su imali stanovnici mesne zajednice Bački Vinogradi, Hajdukovo, Šupijak i tako dalje. Tako da isušenje bunara, onih za... Arterskih, da. Da, to je sve veći problem. Kada smo kod vode, kakva je sada situacija sa očitavanjem potrošnje vode? Tu smo imali nekih problema, ali čini se ovako, bar iz perspektive medija, da ih nema, čim nam se niko ne obraća. Da li ima nekih izgleda da se, kao što se gas očitava na licu mesta, da se i voda na tako
neki način očitava. To bi bilo idealno da bude rešeno na daljinski način. Da ne zavisimo od ljudskog faktora zapravo. Da, ali suština jeste da to baš nije tako jednostavno. S jedne strane, jedan običan vodomer što se sad koristi košta sad okvirno 30-40 eura, ali ono da daljinsko očitavanje košta 200 eura. E sad to da vodovod predvidi za 38.000 domaćinstva i korisnika njihovih usluga, to bi bio veliki udarac na njihov budžet ili na gradski budžet, tako da ima planova da ponovo da nađemo neki izvor finansiranja, možda iz nekih donacija iz inostranstva, jer svakako je potrebno. Međutim, imamo još jedan faktor da vodomeri nisu na dostupnim mestima kao recimo to za gas ili za EPS, za Elektrovojvodinu, tako da to daljinsko očitavanje treba i tehnički rešiti. Tako da svakako razmišljamo o tome na koji način, na elegantniji način i prihvatljiv način da rešimo, ali to neće biti tako lako. Fabrika vode 2 dugo iščekivana, zaživela je, u pogonu je. Kakvi su, da kažem, efekti ove fabrike i na koliko kapaciteta ona sada radi? Što se kapaciteta tiče, znači stanovnici Radonovca i Palića imaju kvalitetnu vodu iz fabrike vode 2. Tako da što se tiče tog projekta unapređenja vodnih sistema, je li što je finansirano iz EBRD kredita, možemo reći da postrojenje je u funkciji i funkcioniše u skladu sa projektovanim vrednostima. Da. Imali smo još jedan veliki projekat koji se završio, to je kolokvijalno smo ga svi zvali KFV projekat, on je imao svoj i te kako velik komunalni segment, a to je izgradnja kanalizacione mreže u naselju Palić, potisni vodu do prečistača i poboljšanje rada prečistača, sve sa ciljem da se zaštiti jezero Palić i da se poboljša kvalitet vode. Da li imamo neke efekte s obzirom da je ovaj projekat okončan? Jeste okončan, međutim nije ni prošlo ni godinu dana kako je okončan, tako da jedan ogroman sistem kao što je biodiverzitet jezera Palić ne može da reaguje za godinu dana, tako da jeste da su primetili već neke promene što se tiče biljaka, što se tiče života unutar vode. To su potvrdili stručni saradnici javnog preduzeća Palić Ludaš, ali to još ne možemo potvrditi na koji način, ali poboljšanje, jer i cilj je bilo poboljšanje kvaliteta voda, to ćemo sigurno postići. Šta nedostaje još komunalno? Eto, da bi došli do ovog cilja, ili da preformulišem pitanje, koji su dalji planovi za zaštitu, odnosno sanaciju jezera Palić i Ludaš? Mi smo sad u ovom momentu sretni što smo završili KFV projekat, tako da sad malo to da slavimo, da smo uspešno realizovali projekat, ali naravno uvek moramo unaprediti, uvek ima šta da razvija, još uvek nije 100% pokrijen okolina, ne samo Palić, nego oko celog jezera kanalizacionom mrežom, tako da to treba unaprediti. Kako je situacija u Hajdukovu, Hajdukovo šupljak, na ta dva naselja izlaze na jezero Ludaš, koje takođe, u stvari koliko znamo, koje još u gorem stanju nego Paličko jezero, nego se manje o njemu govori u javnosti. Manje se govori o njemu u javnosti, ali suština jeste
jedino mogu da iznesem ono što je činjenično, u ovim mesnim zajednicama nemate kanalizacionu mrežu. Dakle, uopšte. Tako da u suštinu da sad ulazimo u razgovor o tome, onda treba da vidimo šta će biti recipijent, gde ćemo voditi tu kanalizacionu mrežu, kakva infrastruktura je potrebna, kakvo postrojenje, kakav prečistač. Tako da sad u tom smislu imamo već inicijative, imamo planove, projekte, to je za Čantavir i Bajmok, ali naravno morat ćemo u buduće da rešimo i druga naseljena mesta. Da, prošli smo zaista mnogo tema kroz emisiju i negde se čini da je oblast komunalne infrastrukture, nedostatka komunalne opremljenosti, pogotovo prigradskih mesnih zajednica, zaista velik problem. S druge strane, suočili smo se, izašli smo iz jedne krize u drugu krizu, dakle iz pandemije u ovaj globalni sukob. Ovo je negde moment kada se i sastavlja budžet grada. Naravno, grad uvek aplicira i za sredstva kod viših nivoa vlasti i za neke prekogranične projekte. Šta vi mislite, koliko će se tu sada naći prostora da se nastavi sa investiranjem i možda za neke nove projekte? A ono što sam malo prije rekla za vodovod i kanalizaciju, to mogu da kažem i za ostala javna preduzeća, znači imaju projekte, imaju inicijative, imaju za projekte, za građevinske projekte ili za takve investicije, imaju čak i građevinsku dozvolu. Znači, ukoliko se stvori neka prilika, mi smo u stanju da konkurišemo. Ali što se tiče gradskog budžeta, znači znamo da cene rastu, cena rada, cena energenata, sve raste, a naš budžet ne. Znači, ne prati tu tendenciju rasta, tako da krenu, naravno, u toku je planiranje, ali mislim da sekretarijat za finansije koji vodi ovaj proces je racionalan i projekat će, odnosno budžet će pokazati ovu situaciju sadašnju. Što se tiče novih investicija, mislim da ne možemo očekivati neke nove investicije, treba da završimo ono što smo ove godine počeli, naravno ono što je početo, to treba da se završi, a posle, ako bude ostalo sredstva, onda ćemo videti u kom pravcu možemo da razgovaramo. Gospođo Goli, hvala vam što ste izdvojili vreme za gledaoce televizije Subotica. Hvala vama. Hvala vama što ste i ovo veče bili uz nas. Naravno, do idućeg viđenja, ostanite uz program Televizije Subotica. Prijatan ostatak večeri.